Dren, kakve mi vesti nosiš sa plave planete? Mislim da ćete biti vrlo zadovoljni mojim napretkom. Brzo uči metode i navike triju mjau mačkica. To si mi rekao i prošlog puta. Istina je da sam ih u prošlosti pocenio, ali mislim da je moj najnoviji plan... Ne bih voleo da pomislim da te je naklonost ka jednoj od njih po imenu Zoe načinila lošim ciniklonskim ratnikom. Izgleda mi da su one svaki put bolje od tebe. Dok god je Zoe najprivlačniji protivnik, ne morate da brinete za mene. Biće mi zadovoljstvo da jednom za svagda porazim nju i njene male prijatelje. Kiss. This isn't the path we choose, but there's so much we could lose. Team up, are you up for it? Put your hand in mine, it's a perfect fit. Team up, cause it's up to us, but it's hard to save the world when you're falling in love. If we band together like birds of a feather, we'll be friends forever, going up, up, up. Team up, cause it's not too late. We could save the day if we collaborate. Team up, cause it's up to us, but it's hard to save the world. Yeah, it's hard to save the world when you're falling in love. Meow, meow. Zašto uvek kada je moj red idem po namirnice, Elliot odluči da cene prirodnih sokova upola snizi? Ne zanima me koliko su hranljivi. To je potpuno pogubno za moje zdravlje. Eto na što sam mislila. Bolje bi mi bilo da jedem krofne. Barem su lakše. Krofne! Prijao bi mi odmor. Ej, park! Pretpostavljam da neće biti problem ako malo odmorim na klupi i onako ne verujem da će neko naručivati zdrava pića. Odmori, Zoe, odmori! Nema ništa lepše od mira i tišine, zar ne, mini mjau? Nema mušterije da se žale. Ničega. A da. Možda ću malo da dremnem. Bravo, bravo! Toliko o dremanju. Hvala, sada podržite umetnost. Wow, ta devojka pravi ulični performans. Odlično. Zanima me da li je dobra. Zašto ti ne bih pokazala? No, dakle si se ti tu stvorila? Jedino pitaš šta ću da uradimo, sada ću da ti nastupam. Hvala, ali ja... Bez kalame, dozvoli mi da ti predstavim jednu jedinu mene. Veliku Kiki. Balerinu na lopti, super obrtačicu, perfekcionistu u obrtanju tanjira. Wow! I naravno divu trbušnog plesa sa suknjom od perja. Fantastično, ali ipak malo uvrnuto. Da ne pominjem bacačicu planena. Odlično! Ženu s lopticom. Lepo. Devojku na foteljićim stolicama. To! Ljudsko džune! Šta kažeš, ili ti se dopada? Da. Odlično, sad da mi nešto daš? Naravno, savet. Nikada se ne drogira i idi u školu. Vidimo se kasnije. Ja sam mislila na novac. Podrži umetnost, podrži umetnost, podrži umetnost. Vreme, ja stvarno moram da idem. Ajde, pokaži malo ukusa. Dobro. A za mene? Samo tako nastavi. Nadam se da voliš slatkiše. Ej, slatkiše ne prolaze, sestra, a meni treba šuška. Osim... U slučaju da misliš da moja tačka samo toliko vredi. Možda misliš da sam neka smešna devojka koja ništa ne vredi. Tiše malo. Pa dokazat ću ti da vredim. Imam još jedan trik u rukavu. Tada! Bravo. Zato me nisi nagradila. Odajte mači uši i red. Mora da si mi koleginica. Odlično izgledaš. Jel mogu ovo da probam? Ej, ne mogu da ga skinem. I ove uši su pričašćene, kao da su prave. Tišina,
U redu, narode, ovo je kraj performansa. Hvala vam što ste razgledali. A ti ideš sa mnom. Dobro, znam da si videla moje uši i rep, ali to mora da bude naša tajna, važi? Stroga tajna. Jesi li razumela? Obećavaš? Znači ti si mačka! Šuti! Šuti! Činjenica, ona je mačka, istina je! Stroga tajna! Čoveče, kakva bih ja napadnica dobila da za vreme nastupa mogu da se pretvorim u mačku kao ti? Ti moraš da me naučiš kako to da izvedem. Mislim da ne razumeš. Ajde da počnemo sa mojim treningom. Šta je prvo? Pentranje po drveću, hvatanje miša, reci mi. Uradit ću sve što treba da dobijem te uši. Šta sam uradila? Hoću da vežbam dočekivanje na noge ili da se prvo okupam kao mačka? Šta ti misliš da je najbolje za početak? Reci mi. Ne ide to tako. Vidi ti, uradit ću sve što kažeš, Zoji. Stvarno? U redu. E pa onda Kiki, skoči na onu veliku loptu i provozi se po parku. Nema problema. Dobro. Vidimo se uskoro. Palilo je. E, sad moram da pobegnem. Drago mi je da je s tim gotovo. Zoe? A? Ej, Bridge, šta se dešava? Elliot me je poslao da te nađem. Šta? Otkud to? Dugo te nije bilo pa su svi počeli da brinu. Zbog mene? Da. To je baš smešno. Elliot se sigurno plašio da će njegova najbolja konobarica mjau mjau kafića otići odatle. To je nekoliko simpatično. Baš me ceni. U stvari, samo se napravio red za piće kojima je snižena cena. Gde si ti uopšte bila, Zoe? Pokušala sam da se malo odmorim u parku, ali mislim da sam se samo umorila. Kako to misliš? Pa jedna čudna devojka me uplašila, pa su mi iskočile uši i rep, ali na svu sreću uspela sam da i pobegnem. Čudna devojka, ha? Reci mi nešto, da ona možda nema žutu kosu i narandžastu garderobu, ha? Wow, i ti si je srela, Bridget? Pa, u neku ruku. U neku ruku? Dobar pokušaj, Zoe, ali nećeš mi se tako lako rešiti. Oću te uši! A ja hoću da idem odavde. Ej, vidi ono! Leteće povrće! Da znaš da jeste. Wow, leteće povrće. Ne izgleda mi baš kao neki dobar trik. Zdravo, Bridget! Ali, Zoe... Ne tako brzo! Skloni se, ostavi me, skloni se! Nema šanse, nema šanse, nema šanse! Pobegla sam. Daj mi te uši! Ostavi me na miru! Nema šanse! Uši! Red! Daj mi! Strava. Sad sam skroz nojeva. Ej, da mi je maramica. Ovo tražiš? Ti baš ne odustaješ, a? Evo ti, nac. Daj mi je. Daj mi je mala. Odmah. Prestani. Vrati mi je. Vratit ću ti kad dobijem moje uši. Ili rep. Ili barem tlaku. U redu. Onda je zadrži, ne znači mi baš toliko. Hvala ti. A sad, šta se tiče repe i ušiju? Zaboravi na to. Ti si najčudnija devojčica koju sam ikada upoznala, kunem se. Zar prosto ne možeš da budeš normalna? Kako se ta devojka tako ponaša? Meni je dosta. Neću više da igram ovu igru, jesi razumela? Sad idem i nemoj da me pratiš. Ili da me juriš. Ili da radiš bilo šta što ima veze sa mnom. Ali čekaj. Idi kući. Ova Kiki mi je potrošila čitavo popodne. Naravno, jedino što sam propustila je rad u kafiću. Čekaj malo. Čula sam repršanje sa sebe.
Ona me još uvek prati! Kiki, poslednji put! Dobro, to je bila ptica. Pa... Da. Stigla sam. Pretpostavljam da si se konačno izvukla. Jesam, ali nije bilo lako. Prepustila si provod, Eliotov šejk od povrća je bio potpuni hit. Baš mi je žao što sam to propustila. O čemu si razmišljala, Zoe? Bridget mi reče da su ti u parku ispale uši i rep. To ti baš i nije bilo pametno. Nije bilo namerno. Neka luda devojka je pravila performans i ubacila mene u tačku i onda sam se odjednom unervozila. Ta devojka je uvek u parku, Zoe. Tako zarađuje. Ona živi kao prosjek. Aha. Kunem se. Zar prosto ne možeš da budeš normalna? Idi kući. Ona nema kuću. Samba, samba. Žao mi je, gospođice. Ali duša jedne muzičarke može dobro da mi dođe kad naletim na one bedne mjau mačkice. Ali moram da ih sakupim još. Doviđenja. Jesi li dobro, Zoe? Danas mi izgledaš neraspoložena. Da. Samo mislim o Marku, to je sve. Da li ste nekada pomislili da u sebi imate dve strane? I da pored toga što neko možda voli jednu vašu stranu, može da se desi da drugu mrzi ako se desi da je otkrije? Kao da ste sendvič od šunke i sira i znate da neko stvarno voli šunku, ali možda se desi da ne voli sir. Mislim, kao da je sir neka vrsta vašeg tajnog identiteta pa ga sakrijete ispod krastavaca. Dobro jutro. Zdravo. Juče sam se vratio do kafića, ali su mi rekli da nisi dolazila. Šta se dogodilo? Znači, ta devojka te pratila po parku, a onda si se razbesnala, a? Rekla je da se gubi. Da ide kući, a kuću nema. Da. Ako svaki dan provodi u parku, zašto jednostavno ne odeš da joj se izviniš? Da, to nisam rekla namerno. Ko zna, možda se isprijateljite. Verovatno je zanimljiva. Dođevola, još uvek nema muši. Kad bih samo mogla opet da nađem onu devojku. Dosta mi te, pusti me na miru. Ali to ništa ne bi rešilo. Ona ne želi da ima posla sa mnom. Zdravo. A? Ko si ti? Ja sam osoba koja će ti nabaviti uši. Neće valjda da izgledaju kao tvoje? U stvari, sam video tvoju tačku danas i dopao mi se tvoj duh. Tačno tako, dopao mi se tvoj duh. Preći ću na ono glavno. Ukrašću tvoj duh za moju vojsku čudostvora. Ko bi se odavde? Ne želim da imam posla s tobom. Da li ja želim da imam sa tobom? Hajde, velika Kiki, daj mi svoj duh. Nadam se da nisam zakasnila. Eno je! Ti mlaci! Jaka je, ali ću je srediti. Nećeš ako se ja pitam. Medaljonom moći i automatfoza! Mjau, mjau stil, mjau, mjau čar. Mjau, mjau maca, pravi darmar. Ovo je baš ona vrsta hrabrog duha koji hoću da ugrabim za svoju vojsku. Još ga nisi ugrabio. Šta? Žao mi je, Dren, ali ti neću dozvoliti da povrediš moju prijateljicu. Sprečit ću te na mjau način. Ej, opet si dobila mačiće uši. Drago mi je što te ponovo vidim, lepa moja mačkice. Volela bih da mogu da kažem isto. Hajde, hajde, lepo igraj mačkice, sve što želim je devojka. Ne. Ali ona ima nešto vrlo posebno, slatka moja mačkice. I učinit ću sve što je potrebno da bih došao do toga. Šta? Super, ovo je odlično.
ako nas uhvati. Šta to radi? Ej, ko su one devojke? Bridget i Corina. O, super! Ajde da to uradimo opet, molim te, hoćeš? Jedna vožnja po mušteri. Ili dobro? Sada jesam. Šta si ti uopšte tražila ovde, Zoe? Ja ću ti reći, ja tražim dobre duše, a desilo se da ova posjeduje određenu energiju koja nije ni nalik onima koje imaju druge iritirajuće tinejdžerke koje ja poznajem. Da je ovo? Ja mislim da je gušter. Samo mi reci da nećemo morati da se borimo protiv nje. Prestani da kukaš. Dobra, Bridget, čuvaj klinku. Srećno. Razbite je! U redu, dosta je bilo. Zrcalika strela! Corina! Ne opiri se. Mogu da pomognem? Izvedi ga! Vraći se ovamo. Ostavi moje prijatelje na miru! Samba? Odakle se stvorila ta gromada? Mislim da sam je ja napravila. Kiki, ti imaš uši. Dobila sam uši! Uspela sam! Konačno sam dobila mači uši, devojke! Ja ne bih bila tako sigurna. Izgleda samo malo drugačije. Kako drugačije? A? To je mini mjau. On maloj prosjakinji daje medaljan moći. Sada sam ja mjau mačkice. A šta bi trebalo da budeš? Neka majmunolika mjau mačkica. Pa šta, ako i jesam? Ja ću raditi ono što radim i drugim mjau mačkicama. Smrvi! Samba! Gustavčina se vratila. Zašto ne bismo počeli da se majmunišemo? Dozvolite mi, koleginice mjau mačkice. Juhu, ovde sam! Zlatne tajre u napad! Tajre iz Kopeterov! Jagodice, pokaži svoju moć. Samba! Uspele smo! Da! Uživajte dok možete, mjau mačkice, jer se moja vojska čudostvora uvećava dok pričamo. Vratit ćemo se. A mi ćemo vas čekati. Hvala, mini mjau, vidimo se u kafiću, važi. Nema problema. Mislim da je ovo tvoje, Zoe. Hvala, velika Kiki. Odlično si sredila one samba čudovište. Čekaj da vidiš kako radim za stolovima. Šta
volite? Dopada vam se, zar ne? Znam je to, vi ste najbolji. Zar nisam nevjerovatna? Jesi! Jesi. Mogu ja i vatru da bljujem? Dolazi ovamo i počisti ove tanjire.